Zašto je tako svjetlo? Zašto je tako svjetlo? Zašto je tako svjetlo? Zašto je tako visoka? Zašto je tako visoka? Zašto je tako visoka? Zašto je tako nizak? Zašto je tako nizak? Zašto je tako nizak? Zašto tako smrdi? Zašto tako smrdi? Zašto tako smrdi? Zašto je tako suho? Zašto je tako suho? Zašto je tako suho? Zašto je tako mokar? Zašto je tako mokar? Zašto je tako mokar? Zašto mi ne kažeš što se dogodilo? Zašto mi ne kažeš što se dogodilo? Zašto nisi ponio svoj alat? Zašto nisi ponio svoj alat? Zašto nisi ponio svoj alat? Zašto mi nisi rekao? Zašto mi nisi rekao? Zašto mi nisi rekao? Zašto je žuta, a ne plava? Zašto je žuta, a ne plava? Zašto je žuta, a ne plava? Zašto je tako nakošen? Zašto je tako nakošen? Zašto je tako nakošen? Zašto je tako gusta? Zašto je tako gusta? Zašto je tako gusta? Zašto je tako tanak? Zašto je tako tanak? Zašto je tako tanak? Zašto je tako uzak? Zašto je tako uzak? Zašto je tako uzak? Zašto je tako hladno? Zašto je tako hladno? Zašto je tako hladno?
Zašto je tako vruće? Zašto je tako vruće? Zašto je tako vruće? Zašto je tako mračno? Zašto je tako mračno? Zašto je tako mračno?